ovo radi, ok? Znači, to je odbrana, znači. I na tu odbranu dodaš ovo i onda ovaj prijem, ok? I onda radiš ključ. To je to. Znači, ista je stvar, samo sad smo vezali, znači, 3 različite tehnike da dobijete, recimo, ključ. Pa ću vam to pokazati, znači, drugu polugu, recimo, može na sve jednu tehniku, znači, sam taj prilaz, tako da. Znači, i ukreneš za kraj. Ako ne uradiš, vidi, moraš da ga zdrmaš dole, razumiješ, moraš da ga zdrmaš u glavu. Ako to ne uradiš, ništa od ključa. Ova dva si ga udario isto, ovaj si ga udario isto, ok? I onda ključ ide. Ste izbrojali koliko me udarac? Ok, znači neću ja uzeti ovdje sad, sveli smo se, ja sam tučem ključom, tučem ovom u glavu. Ako si desi tu zaškripi nešto, on se otipa, odmah udariš. Pustiš ključ, kakav ključ? Znači, pustiš ključ i onda ga izoveravaš 2-3 puta. Evo ga ključ.